Znaš, kad je bilo najvažnije, si posle. Pa dobro, mislim. Generalno, dobro smo otvorili utakmicu, što najbitnije. Novo dobro, prvo polovreme. Tako je, prvo polovreme smo odigrali zrelo, taktički. Ispunili smo sve što je trener zahtevao od nas. Evo, to je neki plod dobrog treninga i rekao bih, konačno dobro igrao napada. Gde smo stvarno izgledali kao tim. I evo, 91 postignut poen. Tako. A spustili smo ih, teško su oni izašli na ovih 76. Pa jeste, mislim, generalno odbrano igramo stvarno dobro i tu držimo ekipe negde 70-80 poena. Međutim, mučili smo se u napadu, ovu utakmicu smo odigrali onako kako treba. Hvala vam, lepo večer.